Cigi Smols je u kući naravno vaš najopušteniji voditelj ikada stvoren na ovim prostorima i ovo je emisija koja se bavi tematikom isključivo za boljenje kurca, tako da AGM je u kući, naravno kao moj backup imam ovde danas dva fantastična vanserijska gosta. S moje desne strane prvi gospodin Luća Hejter, glavom, bradom i dredovima direktno in your face. I headovima. First class, pure hand, motherfuckers. Da. S druge strane, odmah do njega, gospodin koji trenutno ima edukativni čas. Časopis. Gospodin vrlo popularan među omladinom, gospodin Smoke Mardeljano u kući. Respekat do kraja. Evo, hvala vam što ste došli ovde da malo danas sednemo da pošedimo. Nadam se da ste se poslužili lepo. Mislim, ti reći si ono... Da, full class, first class, motherfucker. Ti se sviđa koža... Koža klima ne, ali cijeli zon cuši i to što se pure hand samo da ti pojasnim od čega je fotelja ili sofa u kojoj sediš načinjena. To je ipak koža od domorodaca afričkih koji su stradali još u invaziji Engleza na to tlo. That's a good skin, man. To je znači stara koža preko 150 godina koja je u prvobitnoj fazi bila bubanje. Znači oni kad su to skinuli prve bubnje, pa svi tih bubnjeva je skupljeno i napravljena specijalna sofa za tebe da bi ti sedao. To je znači od kora bubnjara s ostrvskih kalinčmara. S ostrvskih kara. Crnočki. Smoki, kasnije ćeš mi pokazati koji ti je favorit jer ovo je ipak jedan... Koji ti je tu jedina ono? Tu su naše sitnice, tu čine naš ipak veličinu. Da, apsolutno se slažem. Znaš, pa gledajući, brate, ne znam, ove OG kušove, kanatolike i... Ali ipak to je, znaš kako, ipak za inostrano tržište. Afgani za gani nekako mi je... To kad se budeš... Afgani za gani, brate, Afgani. No dobro, meni ipak nije teško, ja uvek mogu da se snađem, jel te, ipak je ovo masonska loža, domaćinska kuća. Da. Vidim da ste došli sa pregršte nakita, ti si morao da možeš... Dobro, ovdje su mi spale, ove su medalje koje su na stolici, to je medalja za prvu buksnu 2014. Tabakin Skill Master fucking. Ovo je iz 2015. Znači ti si bio šampion dvostruki? Dvostruki, da, i evo imam neotpakovanu medalju za 2016. To treba isto da budem šampion jer znaju se realno. To treba da budeš šampion? Da, tek treba, da. A su mi dali odmah, to su mi završili, kao i dobru robu i to je to, u sobu možemo te zdrave odmah sad, jer još snimamo, Snijemo još lagano to, ipak ovu emisiju snijemo iz inostranstva, tako da to što se toga tiče, ovi naši da dođu ako nemaju pasoš. Lepa Amsterdam, lepa. Ali htio sam da te pitam, znači, gospoda, komisarijat tog takmičenja je toliko ubeđen u tvoju dominaciju sledeće godine? Pa da, skill, zato što sam meni godinu polomio ruku i drugu, pa sam morao... Noge da upadne. Da, nije, sjebao sam i jednu desnu sklobu, skočni sam sjebao na basket i onda sam imao samo levu nogu i... Ako sam morao da ga navikam, ja sam ga širio, to mi je najteža buksa koju sam možda smotio. A dobro da, pa... Kapiram da posle takve pokupe... Nisam mogao da se sagledam da izdam, morao sam svršim, i ta je bila perverzna buksa, sad, jako ću ovo na internet, ne trebamo sad erotske vratolomije i skillove da upražnjamo u prvom planu, ovo je ipak emisija... Dobro, porno skill, ludija se i... Znači ja mogu sad i da ti slobodno čestitam šampionat i za sledeću godinu. Za sledeću, brate. Nek budem prvi koji će ti... Čestitam Luća šampion za 2016. godinu, koja još nije ni došla. Biće tu G neki blunt, int, shit, skunk, trž, zon, c. Okej. Gospodin sa Lučine desne strane, gospodin Mardeljano, vidim u Smoke da i ti imaš šampionsku medalju, 100% zlato se vidi i odavde golim okom. Duplo, brate, ekipno za takve
počinje, brate, s klekovima, razumeš, a nego, bre, hoću ti kažem, to sam, brate, pono, razumeš, ono... Ekipno takmičenje. Ma, to mi je buraz, ono, rezervni rekvizite, razumeš, to, brate... Pa da vidim da je medalja dvoslojna. Ma nisam, brate, pono Kajlu, razumeš, ono. Da vidim da ti je lanac nestao. Ja, brate, pono, nisam Kajlu, brate... A šta ti se desilo s njom? Dao sam te, bre, ortaku u bubanj potoku, brate, je stao, brate, auto, razumeš? A da te... Treba mu, brate, lanac zavuču, ja mu da, brate, pozajmio mu, pa ćemo... Znači, to je 100% original proizvodnje. Ili ga tako da, brate, razumeš. Da, pa čuo sam da reperi, da čim snime prvi album, uzmu ulete u lovu, tako da... 4.20, zove neku Black Lady, 4.20. Au, 4.20. I viš, ni sad nisam ponovno. I sad sam ostavio u prošloj epizodi. Okej. Daj nešto moderno, nešto luđe, da. Da, pošto se zalažemo za Svi tamo najbolje nek nam daj nešto. Da, evo sad ću durgiram. Pošto se zalažemo za legalizaciju u medicinske svrhe, danas ćemo samo da pratimo takve standarde. Mala, aj vamo. Ajde, aplauz. Evo, zahvaljujem. Oh yeah, nigga. One love, kill family. Tako da je Michael Jackson znao da u komori instalira ovako nešto, možda bi snimio još 4 trilera. Ali dobro, dovoljno smo nas trojica Psycho Killer.